Učenici Prve Kragujevačke gimnazije pobednici su ovogodišnjeg STEM izazova za srednjoškolce. Njihova ideja, izgradnja bioreaktora na Đačkom trgu u cilju unapređenja kvaliteta vazduha u gradu i smanjenja zagađenosti, ocenjena je kao jedna od pet najboljih u konkurenciji 10 timova, koji su se nadmetali u finalu ovog takmičenja. Članovi tima Prve Kragujevačke gimnazije, njih sedmoro, predvođeni mentorima Marijom Rafajlović-Stojković i Dejanom Dobričićem, osmislili su inovativno rešenje za jedan od većih ekoloških problema u urbanim sredinama. Moj zadatak je bio na malom računaru da montiram i da napravim sajt koji će prikazivati nešto više o našem projektu i također neke činjenice i neka lepa mesta u Kragujevcu koje treba da se posete. Koliko je tvoj deo posla bio zahtevan za rad? Najteže je bilo montirati uopšte taj mali računar da radi i za monitor da bi sve to funkcionisalo. Uživo sam u pravljanju sajta i baš mi je bilo zanimljivo. Moja uloga u projektu, pored tog informatičkog dela sa sajtom sa informacijama o gradu, bila je da ugradimo senzore koje će meriti temperaturu vode i generalno stanje u bioreaktoru, koje će također biti vidljivo na tom sajtu koje pravimo. Mi smo videli da u svetu trenutno deforestacija je veliki problem i ovaj naš bioreaktor je jedno, da kažem, zgodno rešenje za takav problem, posebno u gradovima gde pošumljavanje nije tako, dobro rešenje. Kakvi su tvoji utisci sa ovog takmičenja i kakva je bila konkurencija? Pa moji utisci su bili odlični, meni se stvarno svidjela. Konkurencija takođe bila dobra. Stvarno smo bili oduševljeni sa nekim projektima, posebno i sa njihovom prezentacijom ideje tamo u finalu. Tako da nam je drago mi što smo pobedili i nekako verovao sam u naš projekat. Osmislio sam kako će da izgleda ovaj projekat u SketchUpu, to je program koji sam radio. I bilo je veoma zanimljivo raditi na ovom projektu. Stekao sam nove prijatelje. Odakle uopšte ideja da učestvuješ i da budeš deo ovog tima? Pa video sam zanimljivu ideju. Bilo mi je zanimljivo da probam nešto novo, pošto u prvoj godini nisam učestvovao ni u jednom projektu. I sad sam htio da probam nešto novo i isplatilo se. Koliko je tvoj deo posla bio težak i zahtevan? Pa bio je težak i zahtevan, ali sa voljom, željom i radom nije bio problem. Kakvi su tvoji utisci sa ovog takmičenja? Da li ste i očekivao da će tvoj tim da pobedi? Pa mislim da je naša ideja bila jedna od najboljih i imali smo celim putem samopouzdanja i mislim da ćemo da pobedimo. Moja uloga je bila u tom nekom biološkom delu, učestvovao sam u razmnožavanju algi, potrebnih za rad bioreaktora, ali i u pisanju projekta, pravljenju prezentacije i u prezentovanju rada zajedno sa svojim timom. Koliko ste se dugo pripremali za učešće na ovom takmičenju i kako su tekle te pripreme? Pa za učešće mislim da su prije počele oko oktobra, da smo prvo morali da napišemo rad koji će se poslati pred komisijom, koji će oni izabrati 10 pobedničkih ekipa i nakon toga smo krenuli u samu realizaciju kada su nam rekli da smo dalje prošli i onda na kraju predstavljanje pobedničkog rešenja, odnosno biranje pobedničkog rešenja. Šta ovo pobedničko rešenje znači za naš grad? Za naš grad mislim da dosta znači, jer moći ćemo da prikažemo pre svega javnosti, što nam je jako bitno da bude edukativnog sadržaja o tome koliko su ovakvi sistemi mogući za naš grad, povoljni za naš grad i takođe i taj neki istorijski deo gde ćemo prikazivati zanimljive činjenice o istoriji grada, ali i o tome šta turisti mogu da posete u Kragujevcu. Koji deo projekta je bio zanimljiviji, onaj kada ste pisali projekat ili kasnije kada ste krenuli u praktičnu realizaciju? Pa realizacija je svakako zanimljiva, mislim to pisanje je onako malo dosadno. Odakle ideja uopšte da to bude bioreaktor i alge? Pa najnovije istraživanja pokazuju da ta jedna vrsta alge, chlorella, dosta dobro prikuplja, da kažem, ugljen dioksid i stvara za uzvrat kiseonik i odatle smo razmišljali kako i na koji način možemo to da primenimo u svakodnevnoj upotrebi. Kakva je bila konkurencija na takmičenju i da li ste se nadali pobedi?
Pa nadali smo se pobedi, iskren da budem, ali bila je jaka konkurencija, bilo je dosta dobrih radova. Tu smo naravno imali veliku pomoć u izradi cijele strukture, tu je arhitekta Goran Marković, kome se iskreno zahvaljujemo. A takođe oko pronalaženja koja vrsta bakterija je adekvatna, tu je pomogao i profesor i da. I kako taj bioreaktor zapravo radi? Kako on funkcioniše? Postojeće ta jedna staklena posuda u kojoj će se nalaziti te zelene alge i one će uzimati ugljen dioksid iz vazduha i atmosfere koji je proizvod zagađenosti i pretvarati u kiseonik koji će se oslobađati ovde na trgu ispred naše škole. Takođe, tu smo postavili neki ekran koji je informacionog i edukativnog sadržaja, gde će se takođe biti neke zanimljivosti o gradu, ali i parametri koji su vezani za sam bioreaktor, poput temperature vode, vazduha i vlažnosti vazduha. Kakvi su tvoji utisci kada je pripremanje za rad na ovom projektu u pitanju i samo takmičenje? Pa iskreno odlični, mislim sve lepo prošlo. Sama izrada je tekla lepo, mislim svi smo bili složni, tako da je bila baš prijatna radna atmosfera. I tamo dok smo predstavljali sam projekat je takođe bilo fino što smo upoznali neke druge đake koji su u naše godište, koji su takođe rešavali neke probleme, tako da svi utisci su generalno, to je lepo iskustvo sigurno koje ćemo pamtiti. Prvo je bilo malo teže da se odmisli šta ćemo da radimo, s obzirom da treba prvo da uočimo problem koji se dešava kod nas u gradu i mi smo naravno izabrali taj problem sa zagađenosti vazduha jer je to problem u cijelom svijetu, ali i kod nas zato što je Kragujevac poznat kao industrijski grad i bilo je problem osmisliti šta možemo da uradimo i kako bismo rešili to, a da ne bude nešto već što je poznato, što je već mnogo urađeno, kako bismo mi dobili neku novu ideju i kada smo smislili da napravimo bioreaktor, odatle sve išlo nekako nizbrdo, mislim bilo je lakše mnogo da se osmisli šta ćemo da radimo, kako ćemo, ko će biti zadužen za šta i samo pisanje projekta uopšte nije bilo toliko teško koliko smo mislili da će da bude. Kada je došla na red realizacija, kako su se tu odvijale stvari? Pa za realizaciju imali smo prvo malo poteškoće, s obzirom da treba prvo da se dobije odobrenje, materijal i sve to slično, ali bilo je veoma dobro, zato što škola nam je dosta pomogla u tome, dosta učenika se uključilo u samu realizaciju toga i bilo veoma zanimljivo dok smo izgrađivali taj bioreaktor. Šta pobeda na ovom takmičenju znači za tebe lično, za tvoj tim, ali i za školu koju predstavljaš? Da li će to biti motiv da nastavite i dalje istim putem? Pa naravno, mislim, svaka pobeda veoma znači, bilo koje mesto da smo osvojili veoma znači pobeda i za našu školu i samo za nas, da nas motiviše da nastavimo sa drugim projektima, da još se trudimo i da radimo i da smišljamo nove ideje. Ja sam učestvovala samo izradi projekta zajedno sa celim biološkim timom. Takođe, ja sam više fotografisala i medijski promovisala taj projekat, upoznavala ljude sa našim projektom i čime se zapravo mi bavimo. I kakva je bila reakcija onih koji se informisala onome što vi radite? Pa veoma su bili oduševljeni s obzirom da smo mi srednjoškolci i da smo tako veliki projekat uspeli da sprovedemo i dobijemo nagradu za to. Veoma su, kažem, znatiželjni time što ćemo sljedeće da uradimo i nadam se da ćemo da ih zadovoljimo time. Izrada bioreaktora trebalo bi da bude završena za 15 dana, nakon čega će biti postavljena na Đačkom trgu ispred Prve Kragujevačke gimnazije. Ovo rešenje je, kažu njegovi tvorci, u praksi samoodrživo. Uradili smo nešto što bih ja rekla da ostavljamo budućim generacijama u amanet. Znači, treba da radimo na tome da generacijama koje idu za nama ostavimo neke ne samo nerešive probleme, nego i, da kažem, put ka rešavanju problema. Za učešće na takmičenju koje je organizovao program Ujedinjenih nacija za razvoj u partnerstvu sa Ministarstvom prosvete i Fondacijom Petlja prijavilo se 35 školskih timova iz cele Srbije, a među pet najboljih se plasirala i ekipa Prve tehničke škole iz Kragujevca.